Od, ono, teram ih, ono, u fazonu, i on ti je jeftiniji, idi kod njega, lagano, povezat ću te ja, rešit ću ti sve probleme. Ne moraš ništa da plaćaš, ja ću te povezati sa svim ljudima koji ti trebaju. I on kad vidi da si ti u fazonu, boli te kurac, ono, dosta ti više veruje. Samo se htio da pitam o vezi Vixa, da li je bolji Vix ili neki Squarespace, nemam pojma. Gleo, ne znam, ali imam gađi o ovom kursu koji sam pričao, on pominje tri opcije, jedna je nešto, ne mogu da setim kako se zove, druga je ClickFunnels i treća je Vix. On pominje ClickFunnels i Vix kao jedine dve legitimne opcije. Problem sa ClickFunnelsom, što se mene tiče, nije customizable, više je za funnele same, koji su ono, za, kad imaš nešto što prodaješ konkretno i onda napraviš funnel za to što prodaješ. Da, da. Ovaj, znači ClickFunnels, to možda vidiš kako izgledaju ti ClickFunneli, oni su napravljeni za, baš za konverzije, zato vidjet ćete tamo to 1000 puta call to action, ovo ono kurac palac. Da, da. A druga opcija je Vix, šta kaže Gadži o Vixu? Vix je nešto da treba da znaš o grafičkom dizajnu, pa on ne pominje Vix zato što je u fazonu neću da vam dam Vix jer u ClickFunnelsu samo promeniš tekstove i govna i to je već kao funkcionalno, a u Vixu može da ono, to je ono kao za one koji malo znaju i da izdizajniraju i da ovo i da ono i koji malo znaju o prodaji i znaju o to. Znači u našem kontekstu ako mi pravimo sajtove, ClickFunnels je za malo higher level, u smislu tada već prodaješ, tada već prodaješ svoju ekspertizu u tome da konvertuješ publiku zaista, da zaista napraviš doprinos finansijski poslu. A što se tiče, kako se zove, Vixa, tu možeš da doprineseš i time što napraviš lep sajt, jer nije uopšte, ne mora uvek da bude doprinos poslu. Nekad je doprinos poslu to što si njemu konačno napravio sajt na koji je ono ponosan, razumeš? Tako da, za Squarespace, čim on nije pominjao, ozbiljno sumnjam da Squarespace ima te onda funkcionalnosti koje ima Vix. Tako da, Gadži je pametniji od mene, ja slušam Gadži, ja prenosim što je Gadži rekao. Što se mene tiče, slučajno sam naišao na Vix davno i sve vreme sam na Vixu i nisam naišao na potrebu za nečim drugim, tako da za sad moja preporuka Vix. Ove, a ako nađeš, ako Squarespace nađeš da je kao bolji ili ne znam nija šta, javljaj grupi, ja jedva čekam da nađem bolji način, tako da, to je ozbiljno, znači to je ono, ovo je ono što ja znam, tako da, okej. Okay. Još jedno samo pitanje. Naravno, naravno. Pošto Vix piše ti kao ono Vix na vrhu kad nekom pošalješ sajt, ili tako? Yes. To je nekako malo neprofesionalno, mm-hmm. Ne znam kako to može da se... Gle ovo, jel imaš 75 evra po piču? Po predstavljanju sajta nemaš, najvjerojatnije nema niko 75 evra da baca na svaki sajt koji predstavlja. Stvari koje ne možeš da kontrolišeš, jebi ga. Da. Jeste, ono, slažemo se, upravo si, 100%. Ali šta ću sad? Moram nekako da krenem i prezentovat ću tako. Pa sad, brate, ali znaš šta je opet tu, ono, šta je fora? Samo glup čovek, ali takav ti ni ne treba kao klijent, zato što taj će da te smara. Samo glup čovek će da vidi sajt koji je lep i dobar i bude u fazonu, ali ti si ovo radio na Vixu. Kao, mogu sam ja da uradim na Vixu. Pa što nisi uradio na Vixu? Dobro, niko te ne tera da kupiš moj sajt. Da. Znači, ukoliko se tebi... Ali to je onda, kad ljudi vide lepo izdizajniran svoj sajt, a njihov sajt je smeće, onda je mentol ako te smara. Kao, ti si to... Uradi u Vixu, pa kao da i uradi ti u Vixu, nije problem, nego ja upravo nudim da ti uradim u Vixu, eto. I? Pa kao, jel može to za manje para? Ne, moja cena je tolika, uradi ti za manje para, nije bitno, razumeš? I onda samo kreni iz pozicije te, ja to ne mogu da kontrolišem, zašto neću kupiti 75 evra subskripciju za svaki jebeni pič koji šaljem. I prihvatiš to, brate, i uđeš sa 100% samopouzdanja, zato što znaš da u suštini fokusiraš se na to da ćeš ti zapravo dati rezultat, jer ćeš dizajnirati najlepši sajt koji su oni mogli da dobiju. I ako se fokusira na to, onda ti se burazeru jebe. Da li me kapira što hoću da kažem? Onda ti se jebe što je tu piše Vix i piše govno i sisa, razumeš? Potpuno je nebitno. Znači, ako se ti fokusira na rezultat koji daješ ljudima, onda je nebitno kako si došao do rezultata. Da, a i možda da se kupi domen i onako.
Da, kad se, kažeš im samo, jeste, upravo ste, to je na Vixu i subskripcija godišnja na Vix košta 75 evra prve godine i od svake sledeće godine je 150 evra. The end. I to je to. I pustiš ih da se kuvaju u svojim... Pa ako ti se ne sviđa, nemoj da uzmeš od mene, idi ti napravi u Vixu. Evo, nije meni cilj da kako se... Ali to je ono, nije meni cilj da dođem sad tu da te zajebe, meni je cilj da ti napravim sajt koji ti želiš. To što sam ga uradio, ja sam najsrećniji, evo, ja mogu da vas konsultujem, čovjek, da vam preporučim koje alate da koristite u Vixu za vaš rezultat koji hoćete da postignete. Ne morate vi uopšte da radite sa mnom. I onda kad dođeš iz te pozicije, ne, kao opušteno, znaš, ono, kad meni dođu i cimaju me i hoće da im smanjim cenu za video, ja im kažem, ne mogu ja da smanjim cenu, ali mogu da vas povežem sa fenomenalnim snimateljima koji su dosta jeftiniji od mene. Znači, ne kažem sa govnima koji će da vam snime lošiju reklamu, nego kažem, otprilike ih ubeđujem da su oni bolje i da bolje da idu kod njih. Ono, teram ih, ono, u fazonu, on ti je jeftiniji, idi kod njega, lagano, povezat ću te ja, rešit ću ti sve probleme. Ne moraš ništa da plaćaš, ja ću te povezati sa svim ljudima koji ti trebaju. I on kad vidi da si ti u fazonu, boli te kurac, ono, dosta ti više veruje. Psihologija,